odgovara istočna ekspozicija, to je jutarnje sunce. Leti se zaliva na 5 dana, zimi se zaliva na nedelju dana. I kad precveta, mi cvetnu granu ne šišamo, jer ona ponovo odavde cveta i onda brže cveta. Što je starija orhideja, ona ima više ovih cvetnih grana. A recite mi... Prihranjuje se, naravno. Desi se da ovaj krenu da joj opadaju cvetići, da se suši, ali ima onda pomoć ili nema? Pa ako jedan cvetić, ako pupoljci cvetni opadnu, onda ponovo će ona da formira nove cvetne pupoljke, znači iz neke nove cvetne grane. Ili iz ovih. Kad je promjena temperature i svega, onda hoće poneki cvetni pupoljek da propadne. Znači ne sme ono toplo, hladno? Ne, to niko ne voli. Ne volimo ni mi. Znači ne sme ona drastična temperatura menja? A recite mi, znači oni koji ima propadne, tako da kažem, opadnu više tih cvetića, da se ne traumiraju kad znaju. Šta je suština? Suština je da listovi budu lepi i zdravi, jer će ona sledeće godine ponovo da formira cvetnu granu. Znači, to je najvažnije. Cvet dođe i prođe. A recite mi, balans vode koji je potrebno, rekli ste mi, preko leta, a kako inače? Pa znači, šta, kako da znamo koliko vode treba? Lepo, sipate vodu od ozgo i onda stavite u neki podmetač, sad, dva, da ona upije vode koliko njoj treba i posle toga višak vode odbacite. I to je to. Ba, a ove kamenčiće što stavljaju unutra, jel to ima nekog dejstva? Pa u principu mi to ne radimo. Individualna je stvar. Dobro, recite mi, vidim ovdje imate različite vrste nekih orhideja. Jeste. A koje sve ovdje imate? Imate ovako mini fanelopsise, imate zigopetalum, imate ovu bambus orhideju ili dendrobium, to je dendrobium nobile, to je mirisna orhideja. Imate velike, imate papučicu, pinokio. A kakva je ta papučica? Evo, ovo cvet je poli, pogledajte, sad će ponovo da cveta. Dobro. Da, jeste jako. Pa onda postoji falenopsis koji je mirisan, znači ima miris. Mirisnite je. I pogledajte je list kakav je. Da.